Znači, ušao sam u Hustlers University. Welcome to Hustlers University. Znači, verovatno svi čuli za Hustlers University, iskačamo ono non stop na TikToku i na YouTubeu. I u ovom videu ću odraditi jedan full review. Znači, ja sam se joinao juče, popodne. I nisam teo da snimim video, nego sam teo da prođe jedan ceo dan, znači da ja to reviewam, da ono lepo mogu da vam pokažem šta se šava, da li je vredno joinati ovo ono. Samo ću vam reći da ima previše informacija i ono, vidjet ćete i sami u review, tako da idem u review vreću. I evo nas vraću u Hustlers University serveru. Znači, ja ovo, da se zna, nema više affiliate linka, tako da sve što kažem, ono, iskreno je, ne govorim da ja sad vas nateram da uđete ili da ne uđete, nego ono, govorim vam moj review kako je meni bilo i šta mislim o tome. Tako da, pre početka ću vam pokazati šta sam sve napisao i ono skontao za jedan dan. Znači, ja se nikad nisam bavio ovime. Izabrao sam ovo Time Poor Cash Poor. Znači, bavim se copywritingom, krenuo sam da učim copywriting. Teo sam da uđem na Crypto Campus, da krenem da tradem kripto, pošto to mene više interesuje nego copywriting. Ali kao što možete vidjeti, za kripto vam treba 5000 dolara, ono, da sad možete da krenete sa tim. Ja sam kontao da to može sa 1000, pošto imam nešto na kripto, jedno 1000 eura. Ali onda sam skontao da bolje da ja prvo naučim moj skill i onda kad zaradim neke pare, jedno par hiljada dolara još, onda ću da krenem da nastavim da se bavim ovdje, da zarađam, dok sa kriptom ne budem zarađivo dosta više. Tako da, evo da vam pokažem, ovo je prvi dan, znači ovo je, ovo sam sve, mislim ono, nebitno šta piše za vas, ali vidite da ima tu dosta stvari, znači ovo su bukvalno iz 4 lekcije, notesi, i ovo je prva vežba. Pogledajte ovo šta sam stoje lujci spisao. Znači, cijela strana sveske, pogledajte vi koliko teksta ima. Ovo sam ja napisao, dobro, ja sam retardiran. Nije moralo baš ovoliko, ali ja sam teo onako opširno da odradim taj zadatak. Da skontam ono, da upotrebim što više engleskih reči, znam, pošto je poželjno da radite na engleskom. Sad nisam i dalje siguran da li može na srpskom, tako da iako neko da joina, bolje bi bilo da zna engleski. Tako da, eto vidite. Znači, ja u školi ništa nisam pisao ovo, ono, ništa nisam tryhardovao, znači, sve vam lepo objasne šta kako. Tako da, znači, u Hustlers University imam cilj da, znači, 3 stage-a. Prvo je, naravno, da otplatim ovih 50 dolara što sam uložio. Drugi stage je 100 eura, to znači, prvo ide 50, 100, onda ide 1000 eura, 5000 eura, pa 10.000 eura. Znači, to je sve moguće i sad ću da vam objasnim, ne sam puno da vam pokazujem, sad ću da smanjim svoju sliku. Evo, stavit ćemo je ovdje, ovako, pošto ovako je bolje da vidite ovo leo što vam pokazujem, jako bitno. Znači, dobijete ovaj Timerich Cash Poor, joinate server i ja sam sad na Copywriting Campusu. E sad imate, ne sam ovo ništa puno da vam pokazujem, imate ovaj Beginner Sprints, znači, Beginner Sprints, jedan sprint vam treba, meni je trebalo oko 6 sati za prvi sprint i dalje nisam završio, ali ajde, imam još malo nešto da dovršim. I kraj Beginner Sprinta, bukvalno vam treba nedelju dana za početni sprint, to je da naučite copywriting, šta su reklame, kako se piše ovo, ono, sve o copywritingu. Onda idete na Intermediate Sprint, koji traje isto nedelju dana, ako naravno radite, znači, trebate svaki dan 4 sata da uložite u ovo. Ja sam, na primjer, juče 7 sati radio i istraživao da mogu da snimim ovaj video, ono, da skontam što više stvari. Znači, sad ide ključ na Intermediate Sprintu, koji traje isto nedelju dana, znači, otprilike nekih, hajde da kažemo, 16 dana, ako ne radite baš svaki dan redovno, 16 do 20 dana, vam treba da naučite copywriting i na Intermediate Sprintu vam objasne kako da nađete klijente. E sad ide ključ, znači objasnim vam kako to radite, kako nađete klijente i vi kontaktirate klijente i kad pošaljete screenshot da ste dobili pare od prvog klijenta, znači oni su uvere da ste vi skontali šta i kako to funkcioniše, onda ide na
experienced. Kao što vidite, ovde ima samo desno, vidite ovde experienced, da vam pokažem. Desno ima samo 42 experienced ljudi, znači to su ljudi koji su dobili pare od klijenata i kojima su objasnili još nešto dodatno za copywriting i onda oni to dodatno mogu više da naplaćuju kontakt. Znači dobili su prvo 40-50 dolara od prvog klijenta i onda su ih naučili nešto više o copywritingu i onda oni sad mogu da uzmu 1000 dolara po klijentu, razumete? I zato ima tako malo experience. Znači end goal je da dođete ovde u experience i da uzimate 10.000 eura mesečno. Što je apsolutno moguće i sad da vam pokažem. CryptoVins, pogledajte ovo, reći. Znači samo šalju 350 dolara, bam bam bam. 825 dolara, to je isti lik. Ali on je, ja mislim, on je početnik. Ne, on je experience, dobro, on je experience, nice. Znači ljudi samo 500 dolara. O, 1000 dolara. Tako da ono, objasnijem vam tu experience kako da zarađujete 10.000 mesečno i onda, kad završite s time, onda možete da krenete na neke druge kampuse i preporučuju vam da se bavite jednom temom. Ako izaberete copywriting, da radite copywriting ono da mu jebete kevu dok ne zaradite 50.000 eura mesečno, dok ne skontate kako to. Što bi se reklo, imate skill za ceo život, braći, ko zna kada će vam zatrebati. E, onda pređete na ono što vas zanima, lupam što meni, na primjer, kripto. Ja, kad budem zarađivao svojim pare, par hiljada eura, ja ću onda preći na kripto trading. A na kripto je fora što vi ne zarađujete pare, nego duplirate pare koje već imate. Tako da morate da imate na početku nešto kao income i onda da duplirate to na kripto i onda full chillat. Tako da, eto. To je neki review novog servera, znači ne sme puno da se pokazuje u videima. Znači ja sam frapiran koliko kvalitetno objašnjavaju, znači objašnjam kako prvo da se skoncentrišete na učenje. Ja prvo kad sam ušao, kad sam vidio da ja izračunao, treba 28, gde piše to? Evo, sad da vam pokažem. Start here, evo. Znači 28 sati nedeljno. Ja sam odmah to izračunao, paljeno se 7 dnevno, 4 sata jebote. I onako razmišljam, kako ću ja se skoncentrišem 4 sata dnevno da učim, ja u gimnaziji prepisivo za dva, ono. I znači tačno vam objasne kako da se skoncentrišete, imate, prvo radite vežbe za koncentraciju, da možete 4 sata da ono, samo cepate te lekcije. A znači, ako ja mogu to da učim 4 sata, da čitam, da ispišem onoliko sve, pogledajte ovo, znači pokazao sam već stranu i po dve i po strane za jedan dan. Može svako, znači ja sam ono retard za te stvari. I toliko dobro objasne da to nije normalno, znači da li preporučujem Hustlers University? Preporučujem, ali znači naravno neće vam neće zarađivati ono brda para 1000 eura dnevno. Samo zato što ste ušli, znači morate da ono radite 4 do 8 sati dnevno, zavisi koliko brzo hoćete dobijete da kažem tu pravu isplatu. Ja baš hoću da dobijem tu pravu isplatu što pre ono da dokažem ljudima da ono može. Tako da ja sam juče 7 sati, na primjer danas čisto, tako da sad je 2 popodne, trebam da idem posle u teretanu, možda odem napolje. Ali ono između će biti jedno barem 4-5-6 sati učenja, tako da eto, to je to. Znači, preporučio bih svima Hustlers University, pošto 50 dolara nigde bolje nećete potrošiti, znači u klubu ako budete potrošili nije vredno, picu da naručite nešto nije vredno, znači uštedite od bilo čega, ne kupite majicu ili nešto, uđete ovde i onda naučite da zaradite, od majice nećete zaraditi pare, ovde ćete zaraditi, ali ako uđete, znači prvo što morate znati engleski, drugo što morate da radite, znači neće vam biti dodeljeno sve za dž. Tako da ko je spreman da uči, da radi, da se istima, ali pazite, istimate se mjesec dana da naučite i onda samo imate klijente, vi znate posao, ono putujete, ne znam ja, idete u Grčku na more i zarađujete pare, ono otplatite od jednog klijenta, uzmete 500 i otplatite celo more, znači vredno istimate se mjesec dana za ono koliko će vam olakšati u budućnost, tako da svakome je preporučio ko je spreman da se cima da uči. Znači neće vam pare biti dodate odmah ruke ušte kada se mirsti od tih 1 eur, znači to ne. Tako da eto, to je neki moj review o Hustlers University, pokazao bi vam više.
ali ne sme da se pokazuje, jebi ga, znači s razlogom se ovo sve plaća. I to bi bilo to, braće, što se tiče ovog reviewa. Hvala svima koji ste gledali. Izbacivaću update-ove nedeljno. Znači, ne znam koliko često hoćete update-ove, nekih 5-7 dana. Videću kako napredujem, šta sam naučio, ovo ono. I naravno izbaću video kad dobijem prvog klijenta, ono, kao za neku lovicu. Sve ste biti obavešteni. Možda krenem da izbacim ovo na TikTok. Videću da ću ovo izbacivati na TikTok. U Hasoš Universiti, naravno, bit će TikTokova, ludih, znate i vrat, znate i vrat, znači kreće grmljavina, tako da, hvala svima koji ste gledali ovaj video i vidimo se u sledećem update-u, a do tada imate jedan veliki pozdrav, vidimo se, braćo.